Robert Celiman danas kao i naš prijatelj. Vidio sam sutra da su na Facebooku, nisu gledali. To je to. Svako čast. Još malo dugo. Još odsek, još odsek, još! Moramo još samo malo. Idemo! Još malo pljeska za Filipa, idemo se! Sada sasvim nešto neko voli. To je to! Bravo, Filipe! Stvari, ovo što se dogodilo, čini mi se kao da nekad nisu jednostavno izdržali. I kao što sam rekao, Filip je znao da će biti teško